Dalila Dragović je imala priliku da čuje kako Sanja Krujić u Govaranju i Filipa Cara nakon emotivnog sloma Dejana Dragovića kada je video Dalilu i Cara kako se ljube u dnevnoj sobi. Voditelj je dao reč Dalili. Ovo da govori neko drugi, imalo bi težinu, ja sam iz Sanjine priče shvatio određene stvari za koje imam pravo da kažem. Ovo što sam rekao, Sanja ne može da bude neko ko je kompetentan da ovako priča. Video sam situaciju na kauču, poljubila se iznenada čoveka koji je oženjen, govorio je car. Zaista nisam ovo očekivala od Sanje, ni jednog trenutka mi nije spomenula ovu situaciju ni ovu noć. Rekla je svoje mišljenje, poštujem, nema šta da se ljutim. Nije trebala sinoć da mi da savete i danas za Filipa i Dejana, a ovako da priča. Meni kaže da treba da izaberem ono što mene čini srećnom, a onda za stolom ovde, rekla je Dalila.